Ono što nas je posebno zabrinulo, što smatram da mora da zabrine čitavu međunarodnu zajednicu, bez izuzetka, je najava formiranja prelaska kosovskih bezbednostnih snaga u armiju Kosova. To je apsolutno neprihvatljivo. Po rezoluciji 1244 eksplicitno se kaže da to nije moguće. Ne mogu da postoje oružane snage Kosova, ne može da postoji vojska na prostoru Kosova i Metohije. Upravo teritorija pod upravom Ujedinjenih nacija u skladu sa rezolucijom 1244 može da postoji samo jedna oružana sila, i to je KFOR. Ne može da postoji ni jedna druga oružana sila. Ukoliko to nije tako, ukoliko rezolucija 1244 više ne važi, ukoliko akti Ujedinjenih nacija više ne važe, neka nam to neko kaže. Država Srbija se dosledno drži svojih obaveza koje proističu iz rezolucije 1244, a prištinska strana može da pravi armiju. Ne može da pravi armiju i vlada Republike Srbije ovim putem i zvanično traži hitnu sednicu Saveta bezbednosti na ovu temu. Na temu poštovanja rezolucije 1244 i najnovijih dešavanja na Kosovu i Metohiji. Neprihvatljivo je formiranje armije. Po rezoluciji 1244, ne ulazeći u bilo kakva statusna pitanja, zabranjeno je postojanje oružane sile osim KFOR-a. Niko drugi ne može da bude naoružana sila. Niko. Armija, znate, podrazumeva teško naoružanje. Na Kosovu i Metohiji to niko osim KFOR-a ne može da ima. Oliver Ivanović preko 20 dana nije izašao iz svoje ćelije. Optužen je za ratne zločine, osumnjičen za ratne zločine, a drže ga u Prištini, u zatvoru gde su samo Albanci. Kako da se osjeća bezbedno u takvim prilikama? Kako da misli da mu elementarna bezbednost nije ugrožena? Čak mu je u ćeliju i doveden jedan Albanac. Koliko čujem, nakon provokacija koje je vršio prema Oliveru, sada je pomeren, više nije sa njim u ćeliji. Ali zar treba da brine o svakodnevnoj bezbednosti? Razlog štrajka Olivera Ivanovića je samo to da ga premeste u pritvor u Kosovskoj Mitrovici. To nije nikakva usluga. Iz zatvora ide u zatvor. Ali bar u zatvoru kome će se osjećati bezbedno, kome će moći da šeta po krugu, kome se neće morati da strahuje od drugih zatvorenika da će mu nauditi na bilo koji način. On ima 61 godinu. Nije mu dobro zdravstveno stanje. I sve što traži, traži da ga premeste u drugu ćeliju. Ništa više. I za to mora da štrajkuje glađu. To je u nadležnosti Euleksa. Ovo konkretno, evo, sad nije Priština. Ovo je nadležnost Euleksa. Recite nam već jednom, hoćete li mu pomoći. I ne samo njemu, već i svim ostalim pritvorenicima. I ovim poslednjim uhapšenima u Štrpcu, kao i onima koji su hapšeni pre toga. Zadržavanje gospodina Koštunice i gospodina Samardžića, sigurno jedna od motiva jeste da se Srbima kaže nemate vi tu šta da tražite i ne možete da izlazite na izbore i ne treba da izlazite na izbore, evo mi sprečavamo da se razvija vaš politički život. Kao što vidite, vlada Republike Srbije nema ni najmanji odnos kada je negativni ili pozitivni prema bilo kojoj političkoj opciji. Naš posao je da se izbori na Kosovu i Metohiji odvijaju što bolje, da što više Srba izađe na te izbore i što je do nas, mi ćemo uvek učiniti sve da svaki nosilac političke ideje u Republici Srbiji iznese svoje stavove i na prostoru Kosova i Metohije. Njihovo zadržavanje, njihovo vraćanje je prvorazredan skandal. Vlada Republike Srbije očekuje objašnjenje. Mi još nismo dobili objašnjenje, a zatražili smo objašnjenje od predstavnika Euleksa, kako se to desilo, zašto se to desilo, ko ima pravo da zaustavi bilo kog građana Srbije, ko ima pravo da poništi sporazum o slobodi kretanja. Za one koji ne znaju, postoji dogovor da se za najviše funkcionere države Srbije, i to od ministra pa najviše, traže odgovarajuće dozvole i mi se obraćamo Evropskoj uniji kada hoćemo da putujemo na Kosovo i Metohiju. Ali sve ispod ministra, od državnog sekretara preko poslanika, a pogotovo građanina Republike Srbije, nije potrebno bilo kakva saglasnost, niti je potrebno pitati bilo koga. Svega nekoliko dana pre toga, potpredsednik Narodne skupštine, potpredsednik Demokratske stranke Srbije, gospodin Popović, je održao tribinu u Kosovskoj Mitrovici. Bez i najmanjeg problema. Niti ga je ko šta pitao, niti ga je ko zaustavljao ili vraćao. A sada su Koštunicu i Samardžića zaustavili. To je apsolutno neshvatljivo i nestrpljivo čekamo objašnjenje.